Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovdje, dobrodošli danas novi klip. Danas nastavljamo da igramo Minecraft, preživljavanje. Kao što sam rekao, danas ćemo da očistimo malo ovo za farmu. Inače, kupio sam nove slušalice, stižu za sutra ili preksutra, tako da će biti zvuk mnogo bolji. Idemo da očistimo znači ovu travu i ovdje ćemo da napravimo farmu. Idemo ovako, samo trenutak, da sklonimo ove cvjetiće i ovo, idemo sad dalje. Idemo malo ovo da ubrzamo. U stvari što bi vi morali da gledate ovo, kad budem očistio ovo nastavljam, znači pauzirat ću ovako klip. Evo nas ponovo ljudi, znači očistio sam ovu travu. Sad to što ću da uradim, to ću ovako malo da sredim ovaj deo ovdje. Znači ovo ću da iskopam. Čekaj da uzim ovaj. Ovako. Pa ću ovo malo da sredim, ovako da bude lepo. Znači ovdje će nam bude farma. Sklonimo i ovo. Ovako. Ovako. Evo ovako, moglo bi ovako da ostane. Znači ovdje ćemo da počnemo sada gradimo ovu našu farmu. Idemo ovdje. I sad ću da uzem ovaj dirt. Pa ću ovdje ovako da zatvorim ovako u krug. Mislim da li ću imati dovoljno ovog dirta ovako skroz u krug da ne bi mogao niko da uđe. Ovako, ovako. Jao, to pada noć, moram malo da ubrzam. Ne, nema više dirta, da li je moguće? Da pokupim ovo. Idemo sada opet gore. Znači ovdje ću da sagradim, znači da bude, da bude velika visina da ne bi niko mogao da ulazi. Ajde ovo da pokupim brzo. Šta ovo, dirt, imam jedan dirt. I da li imam u inventori? Dirt, nemam dirt, znači moram da pokupim. Može i bolje ovako da napravim ovdje ovako rupu. Da ne bi niko mogao da skoči da uđe unutra u farmu. Mislim ovi zombi, ovi kriteri. Tako da ćemo ovo sad sve da iskopamo. Inače mislio sam možda napravim od stakla, znači treba će mi dosta peska. Znači želio bi da napravim most od stakla, da bude onako sve providno, da se vidi kad prolazimo ispod, da se vidi ova voda. E, pukao mi kramp. Ništa, idemo gore. Da zagradimo ovo. Daj mi dirt. Ovako. Bum, bum. Što sam ja ovo uradio? Sam trebao ovako ili... Da. Ništa, ovo mi ne treba. Ovdje. Ovo mi ne treba, to ćemo pokupimo. Inače da, neko mi je rekao za options da stavim video settings full screen. Samo trenutak. Evo, stavio sam brightness da bi se vidjelo malo bolje. Da, upravo je bio taj lik što mi je rekao. Hvala mu puno. Ne, evo ga zombi. Idemo mi unutra. Kako brez zombi toliko brzo? Ništa, bolje gore da idemo ili unutra. Ne. Idemo unutra, napravimo neko oružje. Zatvorimo ovo. Vidim da li imam drvo. A imam, super, znači mogu da napravim. Čekaj, gdje mi je ovaj crafting? Evo ga. Beži. Sad ćemo da napravimo
Ovaj, ajde mač, kako ide? Jedno, posle, mogu s Ironom? Ne. Moramo da uzmemo ovo. Evo ja mač, super, mogu sada da se borim protiv ovih creepera. Da li da izađem napolje da ih malo pobijem? Čekaj, zatvorimo ovde vrata. Nadam se da se sada malo bolje vidi sa ovim Brightless što sam stavio. Dođi, dođi. Dođi. Evo, moj prvi zombi sam ubio. Ajdemo neki pauk ili nešto da pokupimo. U stvari mogli bi mi da nastavimo ovo da gradimo. Ako neko dođe, mi ćemo samo da ga ubijemo. Ajde ovo sagradimo ovako, još jedna visina ovako gore. Onda mi ne dođe neko iza. Ajde ovo ćemo da iskopamo. Ja, nemam, mogu ovako rukama, ide brzo, dobro. Ajde vi da ne gledate ovo kako kopam. Evo nas ponovo ljudi, znači iskopao sam onaj tamo deo, dobio sam još ovog dirta. Idemo samo da ostavimo ovdje ovako, da sagradimo, Možda bi bilo bolje da sam stavio neki kamen nego ovako ovaj dir, ali nema veze za početak, samo da vidimo kako će to da izgleda. Znači ovako velika ograda. E, jeben. Ovim da mi ne dođe neko iza... Aha! Dobro sam te ja čuo, dođi. Sad imam oruđe, sad je lakše. Evo ga. Idemo, nastavljamo. Što se čuva? Ujebem ti, mater. Aha. Šta je ovo? Nit. Super. Nastavljamo, ali me uplaši ova... Ovaj pauk. Evo ovako. Da vidim kako će to da izgleda. Znači ta visina. Znači stavit ćemo još jedan sloj. Da bude 3. Ali nemam više ovog dirta, moram da kopam. Tako da, vidimo se uskoro. Evo nas ponovo nazad. Evo ljudi, sve sam ovo iskopao. Znači imam sada još 40 ovih dirta. Idemo da postavimo ovdje gore. Znači još jedan ovakvi sloj. Idemo ovdje. Bum, bum. Idemo ovako. Ovako, nastavljamo dalje. Mislim da će ovo da bude ekstra lepo. Samo što ćemo ovaj dirt da sklonimo. Pa ćemo stavimo nešto normalno, neki kamen. Idemo ovuda. Još 11, neće mi biti opet dovoljno. Idemo ovako. Evo sad će dan uskoro, jeste, super. Idemo stavimo ovo. A, nemam više ovog dirta, nemam veze, sad će pokupim ovdje. Evo nas ponovo ljudi ovdje nazad. Ovo, to što sam uradio dok sam pauzirao snimanje. Evo, napravio sam celu ovu ogradu. Sad ćemo da idemo unutra da vam pokažem. Dirt, evo ga. Ovo mi ne treba, evo vidite. Sad ću ovdje da napravim jedan veliki krov. Znači ovo sve da zatvorim. Da, išao sam i našao sam ovaj piletinu, zato što sam bio gladan. Sad imam i hrane, eno, samo da izvedim iz rerne. Idemo unutra. Vidimo da li je ovo gotovo. 5. A još jedno. 6. 6 piletina. Dobro, bit će dovoljno. Što imam ovdje? Ajde ovdje da ostavimo ove gluposti. Ovo. Ovo. Evo jaje. Čekaj, ovo, zajedno. Cvet. Ovo. Ovo mi ne treba.
treba, ovo mi ne treba, strela. I ovo. To je to, idemo sad napolje da nastavimo, pa mrak opet. Idemo sada ovuda. Idemo unutra da nastavimo sa gradnjom. Nadam se da neće moći niko da uđe sada ovde, znači to je baš veliki ovaj zid. Ništa, sad mi treba drvo, ili da stavim još jednu ovakvu visinu, još jedan sloj, pa da stavim posle drvenu, drveni krov, da ne bi niko mogao da ulazi u moju farmu. Ajde, ništa, da očistim ovo, mogu sam da napravim jedan kramp, ajde idem unutra da napravim kramp. Da ne bi rukama čisti ovo blato. Ovde. Znači treba nam ovako. Ajde da napravim dva krampa. Drven. Ovo, ovo, ovo. Ovo, ovo, ovo. Ne, što ne mogu dva da napravim. A dobro, evo ovako. Ništa, što je ovo? Ovo nam ne treba, stavit ćemo ovde. I ovo ovako. Ništa, idemo sad dalje. Idemo opet napolje. Idemo da nastavimo da... Da kopamo. Treba nam znači kramp. Ovako, sad će brže da ide. Pa i nije nešto brže, samo da vidim kako ono nemam. Evo ovako, nastavljamo. Dole će stavim, znači ono kao u kući unutra, ovo drvene one daske, da bude lep pod. Evo, nastavljamo dalje. Inače nisam vidio još do sada ovog creepera. Što ste čulo? Nisam još vidio ovog creepera. Nadam se da ne... Šta to? Ne može niko da uđe. Ništa, kopamo dalje. Gdje se čuje taj pauk? Mora da je negdje napolje. Inače, kupio sam super mikrofon, ovaj bit će ekstra zvuk, kupio sam ga u Win-Win, evo otišao je sad brat da ga uzme, 4200 dinara košta, tako da mislim da će bude dobar zvuk, zato što ovaj ovdje nije dobar, ovo je stari mikrofon, tako da... Gdje se čuje, nervira me ovaj zvuk od pauka. Ajde im da li imam ove daske, da napravim malo pod. Je li to ovo? Mislim da je to taj. Samo da vidim. Jest. Ajde da napravimo malo da počnemo pravim ovaj pod. Vidim kako će... Uf, ima baš dosta posla. Ajde vidimo kako će to da izgleda. Ništa, ajde. Stavit ću opet pauzu, pa kad završim, vraćamo se. Ništa, ljudi, nemam više drveta, postavio sam i ove bakle malo ovako da bude svetlije. Ovo, kao što sam rekao, ovo će sve da bude zatvoreno, ovako kao veliki krov. Biće to ekstra, ja mislim. Ništa, trebam sada da idem da cepam drva. Još je mrak, ajde, čekam da izađe sunce. Pa da nastavimo da kopamo da cepamo drvo. Ajdemo. Mislim da sam čuo Endermana malo pre. Samo da vidim da li ima nekoga. O, što je ovo? Ne, što je ovo? Oh, fuck! O, beži! Što je ovo, ljudi? Uf, ali me uplašim. Što je bre ovo bilo? Joj, ovo kao da igram horror igrice. Idemo opet gore da vidimo da li ima nekoga.
Pozdrav YouTuberi Kukuruzna Trešnja ovdje, evo kupio sam ove nove slušalice, ovaj mikrofon u stvari slušalice i mikrofon. Napravit ću jedan review da vam pokažem koje sam uzeo. Ne znam da li se ja čujem malo bolje. Ne! Nije me valjda Creeper ubio, pa kako je ušao, nisam ga video. Ja... Respawn. I gdje se ja sad nalazim? A nije, evo je kuća. Čak idem unutar, brzo. Brzo. Ne! Kako je bre došao ovaj Creeper, ne mogu da verujem. Ja... Kako sam izgubio? Evo sad će dan. Dim, da li su mi stvari ovdje? Uf, dobro, tu su mi stvari. Kako me... Propasti ovaj Creeper. Prvi put sam izgubio... Ne! Sad ćeš ti da vidiš. Ah, fuck! Ne! A ne! Ne mogu da izađem! E, sad ćeš ti da vidiš. Eto ti ga. Jao, da li je moguće što se ovo događa? Pa dan je, kako dolaze sada? Ja nisam ja stavio možda hard options. Difficult normal sam stavio, znači izgubio sam na normal, znači koliko sam dobar igrač. Znači ljudi, napišite u komentare da li se ja čujem sada malo bolje, čistije. Idemo samo ovo da zatvorimo. Jaj, kako je rupu napravio ovaj Creeper. Gdje mi je sada dirt? Ajde, prvo ću da stavim ovdje ovako. Da niko ne uđe. Ovdje. Stavimo sad ovako. Inače ljudi, ako možete da mi pomognete, da mi kažete ako slučajno gdje se ovaj mikrofon video settings, ovdje ne piše. Znači da li postoji opcija da se mikrofon još više pojača, ako slučajno nije jako ovo što kad pričam. Ah, fuck, kako ću sad ovo sve da zatvorim. Mislim, moramo ovako. Ostavit ću tako rupu. Kako je ušao ne Creeper, jaj. Idemo da zatvorimo ovo. Pa da nastavimo, idemo da cepamo drva. Treba nam dosta drva. Ništa, ovo ćemo isto ovako. Ovako. Imamo i ovdje još jedan, da. Stavit ćemo ovako sada za početak. Eto, neka bude ovako. Glupi Creeper, idemo sad napolje, idemo da cepamo drva. I da počnemo da pravimo, da gradimo... Šta je ovo sad? Da gradimo farmu. Idemo, drva, evo ima tamo, ajde malo potrčimo. I da uzmemo... E, mogu bi ovo malo sve da pojačujem sada, pošto imam mikrofon. Musics. Ajde im music da stavim malo. Ovako, blocks. Ajde, neka bude ovako. E, sad je bolje, ja mislim. Idemo da cepamo drva i da gradimo... U stvari trebamo onaj pod prvo da napravimo. Idemo, nastavljamo. Ne znam koliko će biti ovom minuta ova epizoda. Za sada je baš dugačka. Mislim da ću da je podelim na 2-3 dela. Pošto je više od 15 minuta. Mislim da je oko 30 minuta. Idemo svima tamo. Nikad nisam bio. Nema ništa. Idemo dalje. Drvo. Inače ljudi, tražio sam za hranu i nisam mogao da nađem ni jednu drugu životinju, imamo samo piletinu ovdje u blizini i ne znam šta da radim. Dobro, piletina je dobra, znači imam to meso kad mi ispečem, ono daje mi 3-4 ove, napuni mi energiju, tako da je jaka hrana, ali bih želeo da imam i neke druge životinje. Za sada ne mogu da vidim. Ovo, idemo da pretvorimo ovo drvo sada u one blokove. Idemo gore. Idemo ovako.
ovako. Bolje da ne trčim, zato što ja nemam hrane. Ajde da pretvorimo. U stvari ne treba mi ovo da bi pretvorio. Gdje mi sad drvo? Drvo. Gdje ga? Evo ga drvo. U stvari nisam to trebao da uredim. Da, samo ćemo ovako da ostavimo i da ga potrošimo. Eto, to je to. Idemo unutra da nastavimo pod. Nema šanse ovo da uradim ja za... Šta je sad ovo, kiša? Šta je ovo? Pesak. Šta će mi pesak, gdje mi je drvo sad? Evo drvo, nastavimo. Kako je sad počela kiša? Kako sad ja da isključim ovo vreme? Options. Ajde, ne znam, da ne trošim sad ovo vreme. Stvari, nema veze, neka pada kiša. Idemo da mi napravimo ovaj pod. I posle moramo krov. Krov će biti na, ovaj, najteži, jer ima baš došlo da se... Napravim. Ovdje. Još 15. Treba će mi baš dosta drveta za ovaj projekat. Išto, ja mislim da bi mogo... Evo kako će to da izgleda, da morat će ovdje još jedan sloj da stavim. Ajde idemo nizu, kući to da pokušimo. Idemo i sada. Ništa ljudi, to je bilo to, to je bilo to za ovu epizodu, hvala vam puno što ste gledali. Ja ću da nastavim da igram, pa ću da podelim ovaj klip na 2-3 dela. Ajde vidimo se ljudi u drugoj epizodi dok ne stane ova kiša. Hvala vam puno na pregled i na lajkove. To je bilo to.